Ne znaju i ne žele. Ne znaju i ne žele. Da li znaš koji je danas dan i šta danas počinje? Nemam pojma. Danas je prvi dan Demo Festa. Jel znaš za Demo Festa? Čuo sam. Čuo si. Da li ćeš možda doći večeras na Kastel ili sljedećih dana? Možda sljedećih dana, danas vjerojatno ne. Ne znam. Demo Fest danas počinje. Je, a da, jes. Da, hoćeš ti doći na Kastel? Večeras, da. Vidimo se. Da li ćete doći na Demo Fest? Hoćemo. Ima li neko koga posebno želite da podržite ili neki od revijalnih bendova ili demo bendovi? Šta vas najviše zanima? Pivo. Samo hladno pivo. A ćete doći na demo bendove? Pa možda. A što ne? Pa ne znam. Evo ne znam Bogu. Evo ne znam Bogu. After majka. Samo se to tražilo. Snimi. Jel se snimamo, jel se snimamo? Snimamo. Dan žena. A nije dan žena. Da li znaš da večeras počinje Demo Fest? Znam. E, hoćeš doći na Demo Fest? Pa možda. Da li ima neko koga bi posebno želio da izvodiš, koga ćeš doći da slušaš ili ćeš doći na sve? Pa možda na sve. Ne pratim toliko tu scenu, ali volim te dešavanja, tako volim otići na sve. Dobro. Kakav je žanr muzike, tako da... Aha, super. Da li ćete možda doći ranije da podržite demo bendove? Naravno. Večeras ću definitivno ići da podržim drugare iz Banja Luke, koji se takmiče, Krđo. I vidjet ću mu za ostalo sve. U svakom slučaju bit ću tu, naravno, da ispratim Demo Fest. Nemam ništa kao konkretno što ću ići gledati. Da, pisali su mi zanimljivi, a mislim da su oni večeras isto, tako da je to isto nešto što bi volio vidjeti. A za ovo ostalo nemam ništa konkretno. Čuć se, u svakom slučaju vidimo se gore. E, važno, vidimo se tamo. Ćao. Danas počinje Demo Fest. Da li ćete možda doći na Demo Fest? Nažalost neću, imam već neke dogovorene obaveze za večeras. Ne znam. A da li podržavate Demo Fest? E, sve što se time dešava za omladinu, za muziku, za sve one koje vole u grad, bilo šta što nije nekada od krenica. Hvala. Da li posjećaš Demo Fest ili da li ćeš možda večeras ili sljedeći večer doći? Pa ne ide, no. Ne sviđate se ta muzika, ne slišaš tu muziku? Ne slišam tu muziku. Okej. Da li znate što danas počinje? Ne znam. Demo Fest. Ste čuli za Demo Fest? Čuli ste sigurno. Hoćete doći? Na hladno pivo, Demo Bendovi! Šta si dešao u Banja Luci? Danas sam dešao u Banja Luci, znamo za ovaj Demo Fest Nektara. E, jeste. Naravno, to je moje pivo koje pijem i ja kad nekome častim sa pivo, znači isključivo insistiram da bude Nektar jer neće dobiti niko piće.